Ćao, pozdrav družino, evo danas je došao na red ovaj jedan sibirski brez. On je malo specifičan zato što sam na njemu radio margotu celog stabla. Pa pre nego što vam pokažem šta je margota i kako to izgleda, da vam pokažem kako se vrši proces margotiranja. Ovako, za početak prvo objasnimo šta je margota. Margota je proces koji ćemo vežbati na ovoj grani, vam pokažem. Znači, bilo kog lišćara možete margotirati, to je vegetativnom metodom da napravite klon biljke. Suština je da se prave dva paralelna reza, poput ovog. Pravite prvi rez, pravite drugi rez. Znači, koru sa biljke skidate. Znači, ovo je samo probna grana, pokazat ću vam čisto da vidite kako to izgleda. Evo ovako, ogulite. Morat ću vam malo bolje. Paralelni rez. Grana je polusuva, nju sam izabrao, samo vam pokažem, ali evo, znači ovako, skinete koru, zatim ovaj deo grane ogrebete da bi skinuli ćelije kambijuma, da vas ne gledam tehničkim detaljima, znači ogrebete. Šta se dešava? Ako ovde zamislimo da imamo koren biljke, biljke i dalje može vodu da šalje ka lišću i biljka se razvija. Ali sa druge strane, lišć koji generiše šećere ne može da pošalje korenu. Zato se na ovom gornjem delu uvek, u gornjem delu se počinje stvara zadebljanje i biljka odavde pusti novi koren. Kada biljka pusti novi koren, vi ovaj deo odsečete. Ovo je nastavak biljke koji je matična koju imate, a ovo je takozvana, recimo, velika reznica. Sad ću vam pokažem kako. Da biste to uradili, da bi biljka ovde se pojavio novi koren. Potrebno je nešto vlažno da stavite kako je biljka imala vode. Znači, neki od najboljih ili najjeftinijih metoda jeste mahovina. Stavite vlažnu mahovinu, obavijete preko, stavite najlonsku kesu i ovako stisnete kako se zove žicom ili vezicama. Šta se dešava? Mahovina drži vlagu, posle jedno mesec dana fotosinteze, biljka će ispustiti i svu će ovu mahovinu da vam ispuni korenom. Znači, možete koristiti mahovinu, zemlju, perlit. Pokazat ću vam dve metode. U prvoj metodi je korišćena isključivo sfagna mahovina suva, a u drugom je korišćen bonsai substrat. Društvo, evo ovako jedan mali sibirski brest, od njega želim napravim nešto poput šuhine. Problem sa ovim drvetom je što mu je ovaj ovde je najdeblje i onda polako počne se sužavati. Ima takozvani engleskom inverse taper. Trenutno to pokušavamo da rešimo. Margote su urađene kao što ste vidjeli početkom maja, sada je sredina aprila i sada ćemo da skinemo da vidimo koliko se i da li se pojavio koren. Znači, ovo je metoda, koristi sfagnu mahovinu, suvu, tako da ona je napunjena oko drveta. I sad ćemo polako da skinemo, da vidimo da li smo dobili neki koren. Lepota margota je što ako se negde nije pojavio koren, uvek možete dodatno da zagrebete površinu odakle koren kreće i treba da dobijete novi koren. Evo, tako da vidimo. Evo da vidite koliko smo mi tu korena napravili. Znači, nakon ovoga, ovaj koren treba da se izvadi i da se odseče kompletno stablo i samo ovaj deo odavde bi trebao da bude nova biljka. Sad ćemo da vidimo koliko je dobar radijalni koren napravljen koji nas najviše zanima. Polako ćemo samo sklanjati mahovinu da vidimo šta smo tu dobili. Evo ovako, jako pažljivo. Evo vidite, ova, tu je drvo praktično presečeno na pola. I odavde već polako imamo da se koren lepo pravi. Neće vam mnogo. Zašto? Zato što, evo ga, vidite. Ovde mi nedostaje koren. Sa prednje strane već imam polako korenje. Imam i sa ove. I naravno, kao što vidite, sa ove zadnje strane ima korena koliko želimo. Tako da ćemo da mahovinu, vidimo da li se pojavljuje. Evo, Igor, ako možeš da snimiš, vidiš ovako, evo ga. Tu je, ovo je
početak korena ovde. Evo ga, to će se vidi. Malo fokusiramo, evo ga ovde. Novi početak korena. Znači, to je korenje koje meni treba. Znači, biljka će biti ove veličine. Za sada ova margota je prilično uspešna. Kad je rađena margota? 9. ja mislim maja. To ću montirati tako da može da se vidi. Evo, ako vidite koliko je to agresivna biljka, koliko to raste. Znači, posle ovoga, kada ovde se bude pustio koren, cijela biljka će biti ovako odsečena. Vjerojatno ću pustiti do jeseni, pošto mi se ne žuri. Znači, ovde će biti ovako, ovo će sve biti novi koren i ovo će biti nova biljka. Kao što vidite, puštamo da raste, biljka ništa ne smeta. U principu, to je to. Ja ću ovu margoticu jednostavno postaviti da nastavi da raste kako bi ovde formirao koren. Gde, izvini, molim te. Pa da, ovde. Pardon. Ovde korenje, želimo da vidimo radijalni koren sa svih strana. Znači, ovde je ostalo. U principu, nastaće i samo, ali evo, da vidite kako to izgleda. Još jednom, margota kompletnog stabla. To je to, da vidimo sada drugi. Napravio sam kompletan rez stabla, da probam da izvučem radijalni koren. Ovako, ovde stavljam papirnu maramicu sa hormonom i hormon ću unesem ovde i stavit ću maramicu ovde da napravim spoj sa kambijumom koji nisam oštetio, da možemo da nastavi da raste. Evo ga, pacijent. Evo, sada vidite i naš drugar Igor, evo vidite koliki je ovaj brest. Ovo je ta druga metoda. Znači, ovo drvo je imalo loš koren i sada, pošto smo imali koren samo sa jedne strane, napravio sam margotu, ali sam koristio totalno drugi substrat. Kao što vidite, substrat je ovde liadarin sa svih strana urađen. Nisam imao dovoljno mahovine, ali nije ni potrebno. Hoću da pokažem da bilo koji substrat koji drži voždu može da napravi margotu. Pa hajde da vidimo šta smo dobili ovdje. Evo ovako da počnemo, ovo je malo drugačije, zato što je lijepor u pitanju, ili lijedarin šta već. Znači, presjećemo vezicu i da vidimo šta se ovdje dešava. Ok, pa da počnemo. Biće malo problematično vratiti. Ja mislim da je meni front ovo, ali nisam više sigurno, vidjet ćemo. Kad kažu mora mahovina, apsolutno ne mora. Cilj je meni bio da, pošto nije mahovina, da ovaj novi koren praktično uđe u ovaj donji, evo, pokidao sam koliko morate biti pažljivi. Uđi u ovaj donji substrat, što je sa jedne strane se desilo. Pa ćemo samo da vidimo kako to izgleda. Da vidimo da dođemo do margote. Jer on izgleda pušta i tamo gde nije, vidite, gde nije napravljen rez. Rez je napravljen skroz dole. To je toliko agresivno drvo. Evo ga, rez je ovde pravljen. Vidite, on je pustio čak gore. Evo ga rez, vidite odakle on pušta koren. Što je manje više ok, važno mi je da imam samo... Evo vidite. Ovaj deo ne moram da diram. Ali ja mislim da je ovo front drveta i šta smo dobili, pogledajte ovo. Znači, koliko je to agresivno drvo, ono je ovdje pustilo koren koji meni apsolutno ne treba. I evo, kada vidimo, znači, da li on odavde nešto pušta, pušta, koren je gore, dole, vidjet ćemo, ovo je dosta drugačija margota, pa ćemo da vidimo šta ćemo, možda ćemo da skinemo ovaj površinski deo substrata, ajde da vidimo kako to izgleda, vidite koren. Evo, vidite kako je tu koren, odavde, ovde, to je sve. Jako loše. Mnogo je korenje osjetljivo. Vidite kako tu mora baš pažljivo da se radi.
koliko je tu koren sad izašao gore, da ja ne mogu praktično da vidim šta se dešava. I zanimljivo je što je uvek sa zadnje strane koren jači, pogledajte, verovatno zato što ta strana nije izložena suncu. E, da sam bio pametan, to je da sam znao, pa da okrenem kontra, da dobijem koren sa prednje strane, gde praktično jurim koren da bude najlepši. Može i na nedelju dana da ga okrećeš, pa, dobiješ svuda. Morat ćemo, tako da ostavit ćemo ovo ovako, pa ćemo da vidimo. Vratit ćemo mahovinu, vjerojatno ćemo probati sa mahovinom da napravim, da imam malo više vlage ovde. Sad, da li je tu problem što ja ovaj deo nije bio, ovde je bila maramica, videli ste na klipu. Da li je tu bio problem što tu nije bilo dovoljno prazan prostor, pa ništa nije izašlo, a ovaj deo je bio popunjen pa je krenulo, nisam siguran. Ajde kako otpada, to je toliko pipavo što bi rekli. Tako da vidjet ćemo šta ćemo da dobijemo. Ovaj deo ovde je više nego dobar. Divljina. Ali bukvalno divljina. Znači treba ga možda pustiti da on nastavi da se žili ovde, pa ćemo vidjeti šta ćemo od korena staviti. U svakom slučaju... Uspelo. Uspelo je, nije baš najidealnije, kao i sa prednje strane tamo malo ovde fali, ali tu ću dodati malo mahovine. Da, sad sam teo da kažem. Znači, ako, na primjer, gotovo kao ovdje nije uspjelo, znači šta možete, šta možete uraditi, uvijek možete da dodatno zarežete ovako. Da oštetite malo tkivo, jer će se na tom oštećenom tkivu stvarati nove ćelije. Vidite ovdje. Ovako. Da li je mrtvo ili nije, nisam siguran, ali zarezat ćemo ovako. Evo ga, došli smo do belog. Znači, kada ovako otvorite ponovo ranu na mrgoti, vidi se, kada otvorite ranu na mrgoti, odatle će novi koren ponovo da krene. Zašto? Zato što smo ga oštetili i drugo gura resursi i pušti koren. Otišao je fokus. Samo klikneš to, to je to. U principu, evo, druga margotica, znači, verovatno ću ovo ostaviti sve do jeseni i onda ću ceo ovo da isečem i da ostavim drvo ili već da poklonim nekome u bonsai družini. Da vidite jedan krupan plan kako izgleda. Ovo sve dole vidi se koren od margote. Vidite koliko je to zdravo drvo, to je ogromno. Drugari, to je bilo to i neka lista bonsai.